dve trećine građana u Srbiji pojma nema šta se desilo, pa i na izborima u nedelju, kakva je epska krađa izvršena, da mi ne pristajemo na tu krađu, da ne pristajemo na lažni rezultat i da ne pristajemo na to da Aleksandar Vučić menja narod. Jer on je shvatio kao diktator da ga narod više ne želi i čovek je odlučio da promeni narod i da uveze birače iz drugih država koji treba da odlučuju kako će živeti građani u Srbiji, u Beogradu i drugim gradovima. Jer ta pojava nije bila samo u Beogradu, bila je širom Srbije, ali je najdrastičnija bila u Beogradu i najčuveniji slučaj Arena, koji mi zovemo Sabirni centar, gde su dovoženi ljudi, uglavnom iz Republike Srpske, koji nikada nisu ni bili u Beogradu, neki su prvi put došli, pa su ih onda delili po opštinama gde treba da ih razvoze i tako dalje. Dakle, neverovatna zloupotreba, krađa, lopovluk, i mi zato ne pristajemo na ove rezultate, ne prihvatamo ih i tražimo poništavanje izbora. Miroslav Aleksić i ja smo sa kolegama ovde, boravimo od juče 18 sati, nas dvoje smo stupili u štrajk glađu, dok se ne donese odluka o poništavanju rezultata. Međutim, ponavljam, RTS apsolutno ne izveštava o tome, mi smo videli samo kratak izveštaj o nekom incidentu,